politika vama malo opterećuje. I kaj bi te opterećivala, Ivek, je, ba da kaj zbižnjaš? Pa kaj sam na tebi? Ne razum, kaj sam na tebi, Ivek? Pa nisam, no, efendi. Evo viš, sad jesam, sad sam na tebi. Javio sam se na oglas, seksi oglas, osobni oglas. Znate, na onoj stranici klamerica.org. Mislim da ovo ORG znači orgije. Uglavnom, oglas je bio potpuno jasan. Znači, pisalo je, dojdi do Štefa. Znači, ja sam išao odmah, klik, i potvrđujem svoj dolazak. Klik, adresica, to je to. Pa bomo vidjeli kako bi to prešlo. Znate kako sam uzbuđeni? Onak, jako. Pa ti nisi Štef. Ne razumem. Na oglasu je pisalo, dojdi do Štefa. Ja sam Štefa. Štila sam napisat, no, dojdi do Štefe, jebate, pa se desil neki ti feler, kaj ti ga ja znam, no? Ti si? Ivek, drago mi je. Sedmi, no, sedmi, Ivek, sedmi. Možete iz mene jednu rakijicu spila? Pa ja bi rađao ako imate CD-vitu gre. Nemam. Kaj ne bi jednu rakijicu popila, ovo mi sebi malo nadotučila. Fina je, domaća je, bate iz mrtvih vraća. Ajmo, Ivi. Živeli! Živeli. Tak, lepo, tak. I? Opalo vam je. Ko? Kao men sa srca. Pa to je, je. Znate kako se kaže, uvijek je u životu neki kamen na srcu. Tak je, Ivek, tak je. Ja isto to velim, jebate, isto to ja velim. Uvijek neki kamen tu stišće i pritišće, pa te guši, jebate, pa te guti, pa ti ne da disati. Šteta bi bilo da tak jedan lipi mladi, mladi i lipi, lepi i mladi. Čovjek nosi toliki teret, kaj ne, kaj ne. Yeah. Ja. Trebali bi vas malo rasteretiti, buta još jedno. Ne bi, rođe. Aj, ne bi. Jena ko nijena. Ajmo onda lepo ime, kak se veli. Živeli! Isuse Bože. Pa to su vam ove čorape za vene. Dohvatiš mi na ti kočke. Čuj, Ivek, čuj. Naj to delati, naj to delati. Opasno je tak se guziti, jebate, mogli bi vas nešći naguziti. Ne mi reći ti, Ivek, si oženjeni, a? Nisam. Jedan pa te skoro došlo do toga, ali nismo se bili suđeni. To me baš jako čudi. Ti si jako šarmantni muškarec. Hvala na kontinentu. Na komplimentu. Bor, ti nisi na pravu na basor, kaj bi to onak držala vredu. Čujte. Gledajte, malo mi me gušite. Kaj bi te gušila, Ive? Kaj bi te gušila? Ti isto smrdiš po raki, kaj ne? Pa je, nije bila soka pa smo pili raki. Čuj, tak ti je mog pokojnog jedan put zacvikalo. Taj ti se više ni izravnal. Nikada.
Jer tam gdje ja primnem Ivek, tam ti živac ne popušća. Jebata, kad bi ja s tobom jednu malu rezonancicu delala. Vama malo opterećuje. I kaj bi te opterećivala, Ivek, jebata, kaj zbižnjaš? Da kaj sam na tebi? Ne razem, kaj sam na tebi, Ivek? Pa nisam, no, efendi. Evo viš, sad jesam, sad sam na tebi. Ivek, ujeno. Eta, budete me reanimirali. Ivek. Kre mene se vi ne bi zacvikali, ja bi se guzila, a vi bi hodrali. Nemojte me siliti, meni nije sve jedno, znate, ja se još tražim. Nemaš problema, samo mu se nas dva u moje sobe našli. Ne bi ja išao s vama, vi se dobro držite. Kaj se ne bi dobro držite? Bez obzira na godine, ja vas ne bi štio vređati. Dobro, ajde, daj ga, ve, ne seli, trgni jednu za kuražu, pak idemo. Nemojte, molim vas. Ajmo, lepo, Ive. Kad velim živjeli! Živjeli! Joj! Uaaaaa! Si me vidjela! Ivek! Tu gledaj! Si me vidjela! Ha? Pogledaj si ovo jebote! Sve ti je tu Ivek pravo, nema ti tu ni plastike, ni željeza, cinkate tu nebate! Kaj ti ga već znam kakvih građevinskih materijala? Pogledaj, probaj, slobodno probaj, hajde! Nemoj se me nagovarati! Da kaj se sramiš, jedna se pak ne grize, daj, daj! Sam misli da bom me grizno. A morda i moju, a morda i nemoju, pa kaj ti ga? Ivek. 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 Ja ne znam kaj s menom. Ti iz ove hiže ne ideš vun. Dok s menom sobu ne prejedeš. Si me čul? Si me čul? Znate, molim vas, znate kaj, nemojte me siliti. Kaj bi te silila? Pa vidim ja dobro kak se tebi leva hločnica zdiblala. Kaj znači to, Ivek, da smo levo orijentirani, a? Pa inače sam više nezavisni. O, nemaš problema. Sabumo nas dva u moje sobe koalirali. Ajmo, ajmo liš koalirali. Znate, molim vas, gospođe, štjebi, nemojte mi to delati. Čuj, Ivek. Dobro me začuj. To kaj ti ja primljam, jebote. To kak da ti je udavica obmutala. Ajmo na tri lipu, jebifu dva, tri! Tako! Molim vas, gospođo Štefa! Ajmo! Nemojte, nisam se kužen. Brat, bratu sam 3 kile zgubila. 3 kile! Dobar je, mali. Ona je mene vudrila s kopćom u vremenu. Nemoj srati, nemoj ga ne srati. Kaj lažeš, daj odi, daj se makni, kaj lažeš. Lijepo se tam odmori, ja spušim jednu do kraja, pa... Ide runda 2, pak 3, 4 i tako.